to je novogodišnje, mi i jaka i mene pa. Pa svake godine je tako. Da, kako to ide kod vas, da se plašiš malo ili kako to... Ma ne, ovaj, pa to je svake godine, znate sami da svake godine imate bukvalno najjače zvezde maltene su ovaj, u Beogradu, ali ovaj, ja mislim da je Beograd centar svega i da ovde toliko ljudi puno dođe da, da prosto nema razloga niko da se plaši. Ja se nikad u životu nisam plašila za svoj posao ni za konkurenciju, tako da nemam razloga ni sad stvari. Kako bi pisala u kameru, godinu, hvala. S obzirom da se približava kraju? Kako bi pisala u godinu? Pa, za mene je bila radna. Ja sam najviše radila, ništa se tu spektakularno nije desilo, osim ovog nekog modnog sveta u koji smo moj saradnik Stanislav i ja uplovili, ali mnogo sam zaista radila, radim na novom albumu još uvek, tako da ništa se kod mene specijalno nije desilo. Bila je dobra za mene, ja sam jako srećna. Bitno je da nema ništa negativno što bih ovaj, želala da zaboravim ili sklonim sa strane, sve je bilo zaista onako kako sam u principu i planirala i želala. A koje su tvoje neostvarene želje? Pa nemam. Nemam, ja nisam ni osoba koja želi nešto pretjerano, tako da sve što sam poželjala se i ostvarila. Seko, rekla si radiš još uvek na novom albumu. Da li je problem ipak pesma? Jeste. Problem su tekstovi, autori, pesme, nema toliko dobrih pesama. Ne mogu da kažem da se meni ništa ne dopada, ja nisam taj tip. Ja se obično za neki tekst koji emotivan zalepim i mene baš briga da li će ta pesma biti hit ili neće, na kraju krajeva ne možemo ni da znamo, ali definitivno fale autori i to je najveći problem. Ja bi album završila još davno da sam mogla da nekako sklopim taj album i da odvojim pesme koje mi se jako dopadaju. Tako da vidjet ćemo, planiram da izdam u aprilu, ako ne budem imala dovoljno pesama, možda ću onda to još produžiti. A da li se današnje vreme uopšte isplati izdavati albume? Pa pitanje da li se nešto isplati je individualno. A što se mene tiče, ja sam pevač koji već 20 godina radi i smatram da u karijeri velika i ozbiljna zvezda i neko ko toliko traje mora da ima album svake 2 do 3 godine. Mislim da je to normalno i ja sam poželjela da izdam nove pesme, meni se pevaju nove pesme, volela bih da napravim nove spotove, fali mi taj muzički deo, nešto novije da se desi, tako da ovaj, da li se isplati ili ne, ja mislim da se isplati ako ste vredni, ako radite i ako ulažete u svoju karijeru, to se uvek. Da, ali evo, na primjer, u odnosu kada ste ti krenula, ti se stvarno pojavila sa albumom, a danas ono, dovoljno kao pojaviš se jednom pesmom, i kao zvezda. Pa ja ne znam kome je dovoljno da se pojavi sa jednom pesmom i da bude zvezda. Moramo da razvojimo tabloidne zvezde od pravih zvezda. Tabloidne zvezde, znate sami ko su, šta su i na koji način dolaze do toga, ali ja mislim da jedan Zdravko Čolić nikada neće izdati samo jedan singl pa ga nema 15 godina. Mislim da velike i ozbiljne zvezde, ljudi koji to žele da postanu, i te kako rade na albumima, na spotovima, a rade ozbiljno na svojoj karijeri. Seko, koji albumi su tebi privukli pažnju ove godine? Pa meni se dopada album Teta Irović, to je nekako meni najbližnije, ali svakako da ja poštujem svakog kolegu koji izda album, koji izda toliko spotova, koji se toliko potrudi, koji to sve toliko finansira, to je zaista za svaku pohvalu. Posle 20 godina karijere, šta ti pada najteže? Najteže? Po ništa. Nemam ja. Uglavnom pevači kukaju na one puteve, putovanja i sve ostalo. Ma ja kukam kad ne putujem. Ja se naviknem na to i ovaj, verujte mi, meni nedostaje putovanja avionom. Koliko god to čudno zvuči, ja sam navikla već 20 godina. Maltene svaki vikend sam u avionu, u različitim hotelima, gradovima, državama. I ja kad imam neku pauzu, tipa od posle nove godine, pa tamo negde do... Kad se spoji Božić i sve, za Božić nikada ne radim. Ovaj, meni bude čudno, ali ništa, nisam u tom fazonu da mi je nešto teško pada. Ja sam osoba koja, ako ne radi, misli da nešto nije u redu. Tako da navikla sam na to, ja sam vredna i prosto u mom poslu ne postoji ništa što mi teško pada. Najteži problem je odabrati pesme i stajati iza njih da misliš da će biti dobre, da će se publici dopasti. To je najteži deo svega ovoga. Sve drugo je vrlo lako. A da li postoji neka pesma koja je tebi bila prvo ponuđena, a ti je nisi snimila pa je postala hit, s obzirom da je Jovana Tičin rekla da je njoj valjda bila prvo ponuđena tvoja neka pesma koja je... Pa ne znam koja, ali ne. Ili Da sam muško. Aha, pa dobro, Da sam muško je pesma, ja sam pričala više puta o tome, koja je bila namenjena mnogim koleginicama. Slušale su je razne ove koleginice, ali spontano se desila i zadesila tačnije kod mene, zato što je bila napisana mnogo pre nego što sam ja došla kod Braje, ali sad ne postoji, ne znam je li ti, ne sećam se da je neka pesma izdata. Bilo je neki koji su izdate, ali
prošle su onako kako sam ja mislila da će proći, pa zato ih nisam izvela. Tako, mislim, stvarno. A da li si za neku krasnu snimljenu mislila da će, evo, će sada blokira da bude hit? Bo, naravno da jesam, pa ja bi mogla sad da vam nabrojem do sutra kad bi računali moje karijere, ali morate da shvatite da ima jedna vrlo zanimljiva stvar, da ja kad god se zalagim za neku pesmu, tačnije kad kažem za neku pesmu, ma neću ovo, ne valja, moji autori kažu, yes, bit će hit, pošto ja kao poznata sam po tome da uvijek odlaši. Tako da, dobro, ne mošim baš uvijek, ali obično što se meni nekako emotivno dopadne, dopadne se samo meni. Ne dopadne se ni publici, tako da ima, naravno da ima pesme, pa nisu moje sve pesme mega hitovi, tako da... Prosto, mislim da je to stvar u kojoj niko ne može da vam garantuje, niko ne može da vam kaže, evo, ja kad bi sad znala da će neka pesma biti mega hit, verujte mi, ja ne bi pitala koliko to košta. Ali to niko ne zna. Šta? Bi prodala kuću. Može. Mislim da svaki pevač ne bi pitao koliko košta neki hit, a da je sigurno mega hit. To su stvari koje se spontano dogode ili ne, i to je to. Kako se čini ovaj modni svet, šta nas očekuje za sledeće godine? Modni svet? Pa ja mislim da ja nisam ništa pretredno kompetentna priča o modnom svetu. Zato što ja prvenstveno nekako sve prepuštam Stanislavu, on se oko mene, oko mog izgleda, oko pojavljivanja i svega toga, on se prosto zabavi time i to je njegov deo posla. Ja sam tu samo to da lepo iznesem. Što se tiče modnog sveta, to biste morali baš sa stručnicima da pričate, nisam ja nešto kompetentna. Ja volim samo lepo da izgledam. Seko, je bi volela možda da tvoje djeca budu na ovom nastupu i da je još rano za to? Pa iskreno ne bih volela. Zato što oni su toliko vezani za mene, ja ne bi mogla da pevam od njih. A i mali su, svakako, i mislim da njima nije tu mesto. Oni u velikom, moje djeca u 9 sati su već u krevetu. Idu u školu, vrtić i prosto nema mesta. Jedino da je neki, recimo, koncert na otvorenom nešto ranije, pa ajde i razmislila bih. Vodila sam ih, već išli su, pevala sam na otvorenom u Staroj Pazovi, pa su išli sa mnom, ali za novogodišnju noć ne. Mi ćemo imati svoju novogodišnju noć kući, sa Deda Mrazom, i to je naša Nova godina. Da li su izrazili želju šta žele Deda Mraza? Jesu. Jesu, jedan i drugi. Jakov je poželeo sliku kućice na nekom snegu. Jovan je poželeo nerf pušku i to je to. Ne znam, Jakov ima mnogo želja, ali to su sve neke male, sitne stvari. Skromni su bili. A da li si ti od onih mama koji ispunjavaju sve želje ili prosto mora po zasluzi? Za novu godinu sve želje ispunjavam. Moje deca su dobra, ali naravno da mora i po zasluzi. Ako nešto nisu zaslužili, ako su napravili nešto što nije u redu, svakako da su kažnjeni. To je normalno, tako smo učili, tako sam ja bar naučena da se vaspitavam. I mislim da deca treba tako da odrastaju, da znaju šta može, šta ne, i naravno nikako ne mogu da imaju sve. A da li su dovoljno veliki da shvate da neće provesti doček nove godine sa mamom, zato što mora da radi? Jesu, oni to razume, ali čak nisu ni izrazili želju u tim. Postoji uvijek ona rečenica, mama ide da radi, mogu ja s tobom. Ja kažem, ne može, ti si mali, mama radi, sutra se vraća. I tu se završi svaka komunikacija. Mislim da njima stvarno nije potrebno mesto na nastupu. Nema potrebno. Je li ti bilo na neki način teže kad su oni bili u publici? Ne, baš sam bila srećna. Ne. Samo sam brinula da ne padnu negdje, jako su nemirni. Znate kakvi su dečaci? Dečaci su, odnosno na devojčice, nemirni. Oni ništa, apsolutno. Moje djeca su skromna i vole da se uz mene, pa je lepo kad ih vidim. Seko, dugo ste u braku, ali da li postoji sada neka osobina koju ste kod vašeg supruga upoznali, da vam se dopala, da vam se iznervirala nekada, ili on kod vas obrnuo? Pa mene generalno kroz brak nervira kašljenje koje moj suprug ima, i to je jedina stvar koja me to nervira, i nekako sam navikla sa tim. Naučila sam da ljude ne možete menjati, nego ih tako prihvatite ili ne. A to kašljenje bude kada negdje idete na... Pa uvek je kad se negdje ide, kaže da. A on kod vas, da li nešto zamerni? Pa pretpostavljam da ga dosta toga nervira. Ali njega nervira samo moja brzopletost. Ali kako je Stanislav tu, onda mislim da ni to ne postoji. Što ja ne mogu da pričam što želim, pa da vam je jasno. Šalim se. Ali ja generalno kroz život, pa prosto takva sam osoba, sam brzopleta, i onda, eto, to je nešto što meni možda moji saradnici, ljudi oko mene zameraju, ali u poslednje vreme, da vam kažem iskreno, i ne pravim nikakve gluposti, poprilično sam mirna, tako da nema nigde. E, još jedno
još jedno pitanje kako je kaže godine. Imaš li ti... Može u kamere samo, molim. Da godine, rekao da u novu godinu ulazi crvenim gačicama. Ja, on se šalio. Imaš li neki rituale? Ma ne, kako. Mi bez gaća. Da. I to može biti ako je tako nov naziv. Reka za novu godinu bez gaća. Ja to nisam rekla. Pa znaš šta, to su stvarno ono, rituali, ali ja nisam deo rituala. Ja, meni je bitno da sam lepa, da lepo izgledam i da je haljina u kojoj sam udobna, a obično je neudobna. I onda to nekako prebacim na dobru atmosferu, na publiku, zaboravim i haljine i cipele ako su neudobne, ali nemam nikakve rituale za novu godinu. Seko, da li ste možda ispratili vašu kolegu za Sam Overam, jer pokazala dvoglavu goru na jednom nalazu, komentariše? Jo, morate to da pitate nju, što je to uradila i zašto ja nisam danas ovdje zbog toga.